Stiže novi talas padavina. Danas zato budite na oprezu jer će biti i ledene kiše koje će stvarati poledicu. Evo detalje. Ovu prognozu započinjem sa meteo alarmom koji je ponovo aktiviran u većem delu Srbije. Alarm je podignut zbog ledene kiše, vetra, ali i snega koji će se ponegde formirati na jugu zemlje. Nešto mirnije biće u Bačkoj, Sremu, Beogradu i Šumadiji, gde danas, kao što vidite, nema upozorenja. Novi talas kiše posledica je vrlo dubokog ciklona koji u ovim trenucima prelazi preko Srbije. Njegovo premeštanje usloviće ispuštanje hladnog vazduha sa severa, zato danas računajte i na temperaturu koja neće preći 10. podeljak. U danu pred nama oblaci, kiša i sneg. Kiša će se ponegde lediti pri tlu i tako stvarati opasnu poledicu, zato budite na oprezu bilo da ste pešak ili vozač. Osećaju prave zime doprinosiće i jaki udari južnog i jugozapadnog vetra. U Košavskom području brzina vetra dostizaće i 100 km na sat. Upravo zbog vetra činiće se da je hladnije nego što to zaista jeste. Živa u termometru kretaće se od 2. do 10. podeljka. U nastavku nedelje toplije i to osetno, živo u termometru ponovo će se približiti 20. podeljku, međutim, povremeno će biti i kiše, zato je moj savjet da vam od danas kišobran bude pri ruci.